E, a kad smo već kod... Što smo imali? Što je bilo? Zastave. E, kad smo već kod zastave... Ne, bre, nije ovo nastavak, ovo je sada kao nova tema. A, ništa onda. Ali za ljude koji slušaju... Kad smo već kod nove teme... Za ljude koji slušaju, ovo je sve jedan te isti fajl. Pazi, stvarno, ova naredna tema u neku ruku ima veze i sa zastavama, to je sa bojama. I sa tkaninama. Da. Eto. To je moda u neku ruku. I nasleđe. Sve je to moda. Isto. Zastava nije moda, zastava je uvek isto. Ali ako napraviš haljinu... Ali zastava je uvek u modi. Wow. Wow. Ali ovo sad rekla. Ma idi me. Ovo je za kraj. Sad ću ovo za kraj. Nego, ja, jeste vidjeli novi... Sačuvaj me za kraj. Šta? Balenciaga, to je sve što znam. O ovoj temi, sve što znaš je Balenciaga. Vidio sam da su nešto izbacili, ljudi su opet... Vrat, skupo je nama. Ljudi su poludili. Svaki dva mjeseca ima ta. Pa nemoj da kupiš to. Nemam pare za ovo. Ali smiješno je, zato što je to torba koja liči na onu krmaču, je li tako? Yes. One to šarene je... za pijacu, da, pogromne. Ja mislim da je to zvaničan naziv, krmača. Krmača, tako se zove, da? Balenciaga. Ali možda je samo kod nas krmača koju koristimo to za tasanja. Zove se Balenciagača. Možda u svetu nema to. Upravo! Ima. Krmača. Kako nema? Pa odakle bi Balenciaga prekopirala? Od nas? Od nas. Su bili na buvljaku. Ne. A jeste, iskopiraju i kažu je ovo je sad Balenciagača. Seci, ovo ćemo da isečemo. Pa samo se tako zove. Ima i na bliskom i dalekom istoku. Video sam. Krmača? Da. Sigurno. Ne zove se tako zato što je torba, znaš. Zato što su muslimanske zemlje uglavnom. A, zove se... Goveče. Joj. Čekaj bre, pa ima sečuan svinjetina. Piletina. A ne, pričamo o bliskom istoku. A, bliski istok, izvini. Ali da, ima da. I na dalekom. Što, okay. Bliskom istoku si tamo si vidio da imaju baš to. Ja da. Mislim da te torbe svuda postoje. Svuda postoje, ali naročito na istoku. Ajde samo, kažemo na istoku. Tamo najviše nose. Kod Kineza i nas. I kod Kineza naročito. Dobro, Kinezi imaju. Odakle nam inače donosi sve stvari po tim krmačama? Da, oni sve to iz Kine nosu tim torbama. Znači oni napune krmaču i donesu. Moraš nekako donesi pa, što se. Pa, znaš, oni kontejneri, znači oni su puni Kineza koji oko po dve krmače nose na sebi i tako dođe ova roba sa AliExpressa. To svi znamo. I u svakom slučaju, tema je da su te krmače sada poskupele, nenormalno. Koliko košta sad tako Balenciaga krmača? A čekaj sad da kupiš krmača. Tu torbu ovaj, na pijaci, jel ono... Ne možeš, to ti je ja samo mislim, kod Balenciaga sada. Brate, ja mislim da je ovo naša šansa da se obogatimo. Znači da odemo na pijacu i da kupimo za 100-200 kinti te torbe. Da mislim da se neko setio toga. I da jebeno prodajemo. Balenciaga. Ne, mi prodajemo. Kome? Kao budemo neki šaneri. Prodajemo Balenciagi. Ne, prodaješ ne, kao da je Balenciagina, prodaješ ovim našim celebritima. Napriješ na Instagramu Balenciaga. I kažemo, for you, my friend, special price. Ana Korac se javlja u roku 3 minuta ono, da kupi. Tako je. Cena u DM 5000. Koliko košta Balenciaga? 2000. Samo? 2000 krmača košta. 2000 evra. Da. Evra, da. A na što možda ponesti što? 2090, košta ti kaš, a evo, za 2000. Sačekat ću da budem na popustu. Nemoj da si jala, brajmo da kažemo za 1200. A šta ljudima smeta to? Znaš zašto? Zato što ljudi su u fazonu... Hoćemo novu torbu. To je, kako se to kaže, cultural appropriation. Čiji? Nas, sa istoka. Buvljakaša. Da. Jeste, uzmu nešto što je naše i napravo toga kao sad nešto fancy skupo što mi ne kao, možemo naprimer, da kupimo. Kao, na primer, patika. Nije kao patika. Nije, a? Nije. Nisi imao ružnu ovaj, patiku kao što su Balenciaga, osim ovih ili savjetinih, pa da su oni tu uzeli. Pokaži patiku i recite, molim vas, u komentarima šta mislite o ovo. Šta mislite, je li Balenciaga ili možda ipak ne? Nisam verovao ću doživjeti da dižem nogu da pokazujem. To je sponsor. Balenciaga. Balenciaga. Elem, nisu uzeli te patike, pa od njih napravili kao svoju patiku, pa je prodali za silne pare, nego su izmislili baš svoju patiku koja je ekstremno ružna i kao prodaju i to ide. A ovo su kao uzeli kao nešto naše i onda prodaju za besne pare. Mislim da to naše. Mislim da to skate ljudi borba. Imaju one sve etno motive koje skidaju sa nekih narodnih nošnji. Pa... Stave logo i kažu 2000. Ljudi kupe i kažu vidi imam logo. I to je uvijek tako bilo. Pa, ljudi, ja već imam problem s time kad prodaju one kao pocepane majice, na primjer, za to 1000. Zato što je to dobro, cultural appropriation od siromašnih ljudi. Od beskućnika, da. Aha. Da, oni su isto, mislim, ne Balenciaga, ali isto neki od tih kao top brendova je uzeo i Borosane.
Ovaj, pa ih je brendirao i napravio svoje, kao i to isto bio hit jedno vreme, tako da nije prvi put da se dešava tako nešto. Pa i Borovo je cijelo rebrendirao onu... Jeste, Borovo su Borosane. Borovo da. Je uzelo i rebrendiralo da. Samo. Borovosane. Da, i to i Startasice i sve. Startasice. Ali... ali to je mnogo lepo. Aha, vidiš, to može. A to što... Čekaj, Borosane ili Startasice? Borosane ne, Startasice da, posebno one sa mašnom. Iako neko dolazi iz Hrvatske, nek donese broj 38. Pa nije bilo sad kad su mi tražili. Zar nema ovde kod nas Borovo? Ne. Ne. Stvarno? Ne, ukinuli su ga. A posebno, iako ima, imaš samo one obične bele startasice, a te od prevrnute kože sa mašnom nema. I nekad su bile u starom supermarketu, ne znam zašto sad sve ovo pričam, potpuno nepotrebne informacije, ali sada više ni toga nema. Ma ima to na Aliju u Hrvatsku kada ali ćeš. To nije isti brend, vidiš. Ti kad, sa Alija kad bi poručio sada startasice, to ne bi bilo to. Isto kao kad kod Kinezara uzmeš Balenciagu, to nije da. Ista. Nema loga. A zato kad uzmeš kod nas na Buvjaku krmačicu. Kod nas? Kod Kineza sam i mislio. Ne, mislim krmačicu, našu krmačicu, srpsku krmačicu. Sad nose ove naše te krmačice, e, naše to pevaljke. Da smo i mi proizvođači krmačica, nisu samo Kinezi. Balenciaga baš može napraviti foro s tim. Siguran sam da, da im umemo i mi to da napravimo, naša ekonomija. A mi ne znamo kako je unutra torba. A, misliš kao, dobro, ima... Sigurno, možda je puno para. Do, sigurno je fensija. I zato vredi 2000. Kako ima unutra? Unutra ima 1990. Evra. Možda pa, ima dobro, odeljak da. Za laptop, za mobilni... I za patike. Balenciaga. Ali da, samo Balenciaga može stane. Samo taj oblik može da. Stane. Ne, ne, ne. Neke. Neke lepše. Neke slične. Samo bolje. Ljudi se ljute između ostalog. Čudno je zašto se ljudi ljute. Što su siromašni uglavnom? Ne, nisu. Nisu siromašni. Pa ne, ne, ne moraš da budeš siromašan, možeš da budeš i middle class, pa da opet ne možeš da priuštiš. To je to na srpskom. Srednje class. Viš kako je lako. Srednji class. Da. Pa middle da, klasa. Middle klasa da budeš, da. Pa ne možeš da priuštiš to. Krmaču ili Balenciagu? Balenciagu? Ovu pravu. Mogu, balen... ali ne mogu ništa ovu pravu, drugo. Rekao sam upravo o, ovu pravu Balenciagu krmaču. Mi ali pričamo ovdje o autentičnosti. Ako želiš fucking krmaču, onda kupi na pijaci krmač i nosi. Je. Ali koja je prava? Koja je sad prava? Ona koja je prva. Kako može Balenciaga da bude prava? Čekaj, ali ti si da kupila prava? Fake Balenciagu. Zato što sam... Što nisi kupila pravu ako hoćeš Balenciagu? Zato što sam mi se svidjela ove u Zarici i bilo se jeftine. A tako sam nekome sviđa da na krmači ima logo Balenciage. A, ali kako će neko da zna da li je pravi logo? Može i logo da se wow, isfekuje. Wow, misliš AliExpress? Upravo si da. Smislio AliExpress. Kako će neko da zna? Neće. Da, tako funkcioniš u stvari. Da. Ljudi bi voljeli da to bude jeftinije zato što su siromašni. I onda kad bi bilo jeftinije ne bi ne kupili. Bi ga voljeli. Al to je zanimljivo. Jer je ružno i jeftino. I jeftino. Sigurno nije kvalitetno. Baš je paradoks. Da. Al da, imaš recimo Balenciaga je nedavno uradila ovaj kao saradnju sa Rammsteinom. I imali su celu liniju proizvoda Rammstein. I sad ti kad pogledaš njihovu majicu kao Balenciaga Rammstein majica koja je potpuno ista kao neka koju kupiš u nekom šopu za 20 evra, njihova majica je potpuno ista i tipa košta 700 evra. A znači samo je razlika u markici, etiketi? Bukvalno je samo brend. Znači imaš ljude koji prosto će nije da kupe... Nije materijal da, drugačiji. Ne, ništa nije drugačije. Sad to nije svaki brend. Kupit će samo zato što je to taj brend. Ono, imaju para da priušte i... To je kao statement. To je statusni, da, to je statusni da, to je simbol. Ja imam I ti to ne možeš ni da pokažeš neko. I krmač obično je isto statusni statement. Pa moj, ali znaš šta je ono, imaš one majice, kako zove, Celine. Dion. Da, što je pisalo ovde. To je skupo, ovde. Da. Da, i mora da piše na grudima Celine ili kao što ti je Lacoste ovdje. Ali ovdje ne piše, ovdje piše Rammstein i na u pa slučaju... Će grafa da napravi sad Almost Original i samo kupi krmaču ovo. Almost Balenciaga. Almost krmača. Aha, almost original Balenciaga. Balenciaga. To je u stvari ova krmača? Obična krmača. Wow. Nije prava Balenciaga. Da. Ali mora da piše almost on bi original. Prvo morao da prouči šta je Balenciaga. Ali je original. Original krmača. Tako je. Znači nije almost. To mi mislim u stvari. Ne znam ko je original. Baš je zeznuto.
Da, druga je da. Moda je zeznuta samo po sebi. Jeste, treba to pratiti. Jer da li ti to kupuješ, jer taj, realno ta, ta markica, etiketa, to su ni ne vidi, ne može neko drugi da vidi. Ti to sam... Osim ako su njuz majice. Onda je u pitanju da. Kvalitet, a ne samo brend. I dizajn. Dobar si u ovom marketingu. Hvala ti. Si ti radio nekad nešto marketing? Da kažem, ako, sedeo ako nije, sam tamo. Ako nije... sedeo sam u marketingu. Ako nigde ne piše brand, niko ne zna da je taj brand, samo ti znaš da je brand i ti se lepo osjećaš. Mm-hmm. Ali da li se lepo osjećaš kao znaš da niko drugi ne zna? Ali pa, zna to se je, u tim krugovima. To je dobro pitanje. Ovaj, isto, još jedno pitanje vezano za te brendove. Ovaj, kad imaš neku marku koja je jako popularna, kao što je Superdry kod nas, a kažu recimo da je oko 50% onoga što vidiš na ulici fake. Dobro. Nije no, super. Koja je satisfakcija tih ljudi ovaj, da nose fake brand, ono ako oni znaju da je fake. Da, je fake. Da bi drugi mislili da, da su bogati. Ali onda piše Superdry. A znaš što radi klinci sad po školama? Imaju... Kada će skroz neka druga ne, ne, tema? Ovaj, vezano je za ovo. Puše. Uzmu, imaju, imaju ovu aplikaciju na telefonu, možeš skineš sa ono App Store-a, aplikaciju skineš i skeniraju ti bar kod. I kao... Kako mali vidiš, fašisti, jebem ti i vidiš da, kao, čekaj druže da vidimo mi da li je to ovaj, original ili ne. O, pa te kao pre, kao digni nogu da vidimo. Jeste, da. Razdušen, da. Čekajte, samo što sad ima QR kod. Smo mi već gledali one neke klince koji se snimaju za YouTube gde kao pokazuju šta nosi. Jeste, da, da, pa, da, to je već ono istorija, da. Pa kao, koliko vredi koliko sve što vredi imaš moj outfit. Na... To je ali, istorija. Ima sad zanimljiva fora, to priča onaj košarkaš jedan, ovaj, Jalen Rose. Je rekao da nosi fake stvari, jer ko će ikada pomisli da ja nosim fake stvari. Upravo to da ti kao, ne možeš da provališ, realno. Jeste, on ima fake čovjek milioner. Da, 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 i nema nikakve potrebe da... On nema, da. Tako, na primjer, ja Zaricu... Samo pitanje da li hoće, ko će da misli da si kupila fake Balenciaga. Da, nosiš krmaču. Nosim krmaču i ne znam ni da je Balenciaga izbacila zapravo ove patike ovako. Ali dobro, a čekaj, što je to bilo Ikea? Ti si nešto rekao, ja nisam to ispratio. Pa isto je Balenciaga bila, ali... Ali su promenili nešto ili isto samo... Pa ne, to je stvari krmača. Promenili su samo to da, ja mislim, ne piše nigde Ikea. A to je isto na torba krmača, ona samo Ikea. Ona Ikea krmača. Da, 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 ona stvarno izgleda super. Ona je topina. Pa to? Traje dosta. Pa nekako kad vidiš to, pomisliš Ikea. Tako jeste, da to je, ne mora ni da piše Ikea. Jeste. Da. Realno da. A kad tako piše, da... tek onda pomisliš. Onda, stvari, možda nosiš Ikea torbu i ne mora da ni piše Balenciaga, jer će neko pomisli vo Balenciaga. Balenciaga. Pa isto kao za krmaču. Da. Sve je isto. Koja reklama za Balenciagu, e. A nisu da. Mi dinazali. Nisu platili ništa. Reklama za krmaču? Poslaćemo mi fakturu. Da. Ko je izmislio krmaču? Jel mogu da, mogu da tuže ove iz Balenciagi? Bog.